Eteteu daline, pogled mi se gubi. Da mi ne idemo dalje. Prekidaš nešto na neku, ja tako pravo kažem, ne bi i da hoću umio. H se pojavljuje konstantno, a to je proizvod grlenog pjevanja. Vi dignete glavu i pjevate. To nije dozvoljeno. Prima, nema šta. Srce lupa. Ali nemam ništa drugi puta. Ja sam i došao, nisam, inače ne pijam se vdalinke, ali sam došao onako da probam. Da probate i da podržite ovaj projekt. Hvala vam puno na tome.